210. Ti si na kanalu Nikoli prijatelji. Danas imamo veoma cool video, raspakivanje čudnih raznih stvarčica od Kineza. Juče smo Bogdan i ja do kasno gledali snimke gde neka kineskinja raspakuje svakakve kineske stvari, od hrane do nečeg čudnog. Nešto se čak i rečima ne može objasniti. One ne koštaju mnogo, ali izgledaju strava. I danas ćemo se postarati da ih pronađemo i da kupimo mnogo takvih čudnih stvarčica, a na kraju videa ćemo ih raspakovati. U našem gradu imamo nekoliko kineskih prodavnica. Proći ćemo kroz njih i vidjeti da li imaju takve stvari. Možda ćemo naći nešto drugačije, ali barem približno slično. Na primjer, ljigavac koji se može baciti na čoveka. Imamo malo vremena, tako da već sada idemo u kupovinu. Idemo svi! Uhuu! Usput, napišite u komentarima kad ste posljednji put kupili nešto tako čudno, da ste mogli i da ne kupite, ali ste samo želeli da protraćite novac. Ne znam, posljednji put sam kupila, meni se čini juče. Bacam pare svakodnevno. Slušajte društvo, imam jednu ideju. Ili možda umjesto da kupujemo stvari kod Kineza, da kupimo u McDonald'su. Da, ne. Danas još nisam jela. Danas smo bili usmjereni samo na kineske stvari. Ali i ti hoćeš da jedeš. Hoću. Ja odbijam. Hajde, na papir, kamen, KZ. Ako izgubiš, onda kupujemo u Meku. Ako pobediš, onda kupujemo kineske stvari. Hajde sada. Papir, kamen, KZ. Papir, kamen, Idemo. KZ, 1, 2, 3. Ili možda do 3. Izgubili smo. A možda do 3? Dobro, bilo je pošteno. On je pobedio. Idemo do Kineza. Idemo u kinesku prodavnicu. I ja sam želeo Mek. Ja sam uz tebe. Ja sam želela Mek i ja sam htjela Mek. Tako, Nikol, hajde, brzo. Ušli smo, izašli i to je to. Bez ovih avantura od 30 minuta. Kao i obično. Mislim, nikad ne hodam po 30 minuta. Ti hodaš po sat i po i 2 sata. Počinje. To nije tačno. Pa stalno tako smaraš. Hoću da uradim sve i da završim brzo. Hoću da šetam, razgledam i kupujem. Počinje. Znate li šta predlažem? Ako ne možete da se usaglasite jedno s drugim, sada ćemo se podeliti. Prvo idem, na primjer, sa tobom ili sa tobom. Kupujemo kod Kineza. Pa, sa tobom. Dakle, sada ti i ja idemo u prodavnicu i imat ćemo izazov ko će kupiti više čudnih stvari. Budžet nam je 50 evra. Saglasni ste? Da, to je u redu. Onda počinjemo sa Nikolom. Idemo. Sada letimo. Društvo, napišite u komentarima ko je propustio taj vlog gde mi idemo u kupovinu i komuniciramo sa vama i našim pratiocima. Napišite da li je to vredno da se radi češće. Kako je slatko, vidi, tu su mašnice. Mašnice? Da. Šta je to? Ne znam Da li je šta to je to. kutija? To je mikrokutija, da, Da to li je znaš ko će stati mikrokutija. ovde? Kiki, savršeno će stati ovde, čini mi se. Pa skoro da sam ovde primetila jednu stvar koju stvarno želim. To je san celog mog života, krila. Usput, da li ste znali? Krila, a koliko ona koštaju? 8 evra. Da li si spremna da potrošiš 8 evra na krila? Jesi li sigurna? Možda nešto drugo da vidimo? Ajde da odlučimo Tek si da li da počela kupimo ili razgledaš. ne. Hajde, ovde da ćemo kupiti, ovde da nećemo kupiti. Kupujemo. Kupit ćemo! Pa u kojoj boji? Ova ili Mislim ova? ova. Ovde ima puno stvari, ali ne vidim čudne kineske stvari. Ovde su obične. Nikole je zakoračila na kesice koje bi trebalo da budu za pseće kake. Naši psi toliko kake da će nam to biti bukvalno za jedan dan. Rekao bih za jednu šetnju. Ti gunđas, vidi šta ovde stoji. To su čudne kineske. Ovo moramo kupiti. Stavit ćemo ova krilca na ovu piletinu. To će biti za Kiki, 100%. Evo, uzmi, 2 stvari. Tako, 2 stvari odjednom. Još je glasnije. To je kao, znaš, izgleda da si ispustila. O, da, ili se možda ofarbati u crno. Tako, kako ti stoji? Biću kao Milana Nekrasova. Ozbiljno, da li je ona crnka? Ne, ona je Kao brineta. ova? Trebalo bi da se zove Ljiljana. Video ne bi trebalo da se zove čudna kineska hrana, već čudna Nikol. Hajde, izazov. Zavrti ovaj veliki točak. Da li ćeš ovo okrenuti? Dobro. Moraš da duvaš ovdje da bi se držalo. Ponovila sam. Prošlo je 30 minuta. Važi, dobro. Razočarala Ukratko, ljudi, sam se. postoji jedno mišljenje. To nisu krilca, to je tako čudna stvar. Ne uzimamo tu glupost, razočarana sam. Mislim da smo kupili ovu stvarčicu uzalud. Hvala baš. Možda da prestaneš da skičiš? Štucam. Pa jesi li spreman? Naravno da sam spreman, brate. Da kupiš najčudnije stvari u svom životu. Usput pogledaj kako izgleda kineska prodavnica sa čudnim stvarima. Totalno je neprimetno. Brate, ne možeš naći takvo mesto ni na karti. Slušaj, čini mi se da je takva situacija kao i sa Nikol. Ovdje je glupo staklo, čisto kineske stvari. Smart Huato. To je takva situacija kao i sa Nikol. Nema ničega interesantnog. Sveske za školu.
Koliko parfema. Hajde da pomirišemo. Idemo. Pomiriši, Armani. Pozadinska rasveta, smešno. Pa pomiriši. A miriše jako Alkohol. na alkohol. A ne alkohol i voda. Mirisa kola. To su naravno čudne kineske stvari. Sudeći po boji, miriše na nekako roze cveće. Miriše na Kinu. Ovde sve miriše na Kinu. Šta je to? Interesantno. To je, znaš šta, to je nekakva budalaština. To je čaj, ženja. To je čaj. Zeleni čaj. Ne, to nije zeleni čaj, to je ukus zelenog čaja. Vidi, ovde su svećnjaci. A što je tako veliko? Brate, cena je 30 evra. Evo moje ruke, evo šampona. Usput jedno sam ga zakačio kod kuće i palo mi. Da li se daska slomila? Ne, Smeće, kamen za pete. kamen za pete. Daske za šolju. Daske za šolju su inače tako egzotične. Ulaziš u kupatilo u fazonu tigar. To nam treba. Izgleda odvratno. Hajde da nađemo ćelavog lika i da ovo uradimo. Ajde, menjač. Jedino što mi se dopalo jeste kamen za pete. Kamen za pete, oni su po 2 evra. Kako se naziva? To nije kamen za pete. Kamen za pete, 2 evra, vidiš? Vidiš? Idemo dalje. Vidi, zasebna soba na prodaju. Ovo je kupatilo za Kiki. Prostirke za toalet, 7 evra. Kamen za pete? Veoma je skupo. Kamen za pete, to je samo za sebe, znaš. Može li se kupiti ili ne? Mislim da će nas izbaciti odavde. 40 godina, 30 godina, 20 godina. Sunčane naočare, 3 evra. Možda ti je to potrebno, princeze. Ovo treba Nikol. Opa! Gospodin Kamen za pete, to je gospodin Dimničar. Slušaj, tu se prodaju kolica. Kupujem. Izbacit ću smeće iz kuće. Sve više je super. Našao sam nešto. Kurići sapunice, kakvi su veliki, vau! Gospodin Kamen za pete je pronašao štap. Veliki mehurići sapunice, ljudi. Hoću da ih duvam u različitim pravcima. Samo ljudi kupujem 100%. To mi je san iz detinjstva. Veliki mehurići. Ženja, našao sam ovo ovde. Molim, Lupa. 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 Ja sam ukratko našao lupu, košta 250 dinara. Mi ćemo uraditi, znaš šta? Mi ćemo sunčevim zracima ove lupe zapaliti sve. Apsolutno sve. I tako je moguće. Naravno da je moguće. Već sam to uradio 100 puta. A kako ćeš zapaliti staklo? Vidi, sunčevi zraci udaraju u lupu, lupa. A lupa postaje pupak. To je najčudniji pronalazak do sada. Kupio si lupu. Pokušat ću da zagrejem tvoje patike. Dakle, dve stvari, ili to sve što si hteo da kupiš? U principu da, nisam našao ništa drugo. Imaš još nekoliko prodavnica koje treba obići. Hajde, hajde, uzmimo 2 stvari u ovoj prodavnici. Sledeća je tamo. Dobro, idemo. Evo ga, razbijač mitova. Sada pokaži kako ova stvar funkcioniše. Šta si uradio? O, kako je lepo. Upravo si izlio pola. Na asfalt, jesi li ozbiljan? Dakle, najzanimljivije je lupa. Lupa. Rušioci legendi. Dakle, sada idemo sa Bogdanom da uništimo legende. Razvaljujem. Ti si dobitnik vatre. Ja sam dobitnik hrane, ja sam dobitnik svega. Jasno. Izučavao sam fiziku vrlo dobro. Uzimam lupu, papir koji smo pronašli i samo radimo ovako. Mislim da je to neka glupost. 3 sata pokušava da zapali pomoću stakla ili O, lupe. počelo je. Stvarno se dimi. Da, ozbiljno. Ljudi, nisam vas dugo pitala za jednu malu stvar. Trudimo se da svaki put radimo nešto interesantno za vas. Ponekad se ispostavi da uspemo, a ponekad i ne baš. Ali u svakom slučaju, svaki put pokušavamo da snimimo video tako da kažete wow, kako je to super. Ali da budem iskrena, u poslednje vreme aktivnost je malo opala i veoma sam tužna zbog toga. Kad gledam koliko lajkova stavljate i da me ne pratite, zbog toga sam baš tužna. Upravo u ovoj sekundi, u ovom trenutku želim da vas zamolim da lajkujete i da zapratite ovaj kanal. Neće biti teško, ali će mi biti baš drago. Volim vas sve i čitam vaše komentare, tako da ljudi, idem dalje da kupim čudne stvari. Pa još jedna kineska radnja. Ura, kineska radnja! Evo je prava, konačno. Kineska radnja! Ovde je baš sve kinesko. Probala sam ovo, veoma je dobro. To su kao štapići, bez soli u jogurtu. Izgleda vrlo ukusno. Vidi, ovde ima još oreo. Da li ste ikada videli kineski oreo? Šta je to? Ono je baš tvrdo.
Hajde da uzmemo. Ajde, usput ako niste videli kratke videe, pogledajte. Radili smo nešto u takvom kratkom videu. Ručni rad. Ručni rad je napisano. Šta je to? Mahua. Pomozi mi da izaberem, šta ti tu stojiš? Sećam se inače, bila sam u Kini, jasno sam zapamtila moment kakve su tamo karamele. A samo obične karamele. A šta je to? Kamenje za jelo. Znam šta je to. Kaži mi. Ovo je pileća noga koju smo takođe imali. A, imali smo i u kratkim videima. Izgleda pikantno. Kako to To su misliš? neke stvari koje jedu samo Kinezi. Da uzmemo? Idemo da uzmemo nudle. Idemo! To je čisto znaš, takav kineski set. Ovo je kineski doručak za školarce. Želim da pronađem čisto takve kineske rezance. Ovde su svi kineski. Ovde ima jedna vrlo ukusna. Ovo su vrlo nerealno ukusni rezanci. Pogledaj koliko je kanti za smeće ovde, ljudi. Šta je to? To je buldog. Šta ćeš danas za doručak? Buldog? Buldoga, to je pas. Slušaj, ti si neki udon. Ali ukusno je inače. Idemo. Idemo da testiramo. Kad sam bila u Kini, svaki božji dan na plaži piješ kokosovo mleko. I usput, hoću da kupim limunadu. Ne znate, probušite poklopac i pijete limunadu. Našla sam ga, da, jedino tamo je bilo toliko ananasa. Izvadila sam iz frižidera. Zašto Kinezi rade sve tako čudno? Dakle, ljudi, hoću nešto vrlo čudno i vrlo ukusno, ali začinjeno. To je vrlo ljutar. Čili paprika. Da li su to penaste bombone? Ne, to je meko, hajde brate. Da uzmemo po principu sve što ne razumemo, uzimamo. To je nekako kamenje. Ne bih hteo da dam 2,90 za to. O, idemo po sjaj za usne, ljudi. Možda da uzmemo još jedan. Vidi kako je nekako čudno, nejasno. Znaš, kao da je baka napravila slatko. Vidi kakav pompezan kolačić. A cena je 32 evra. Naravno, slušaj, pogledaj šta sam pronašao. Po principu, ako ne razumemo šta kupujemo, ovo idealno odgovara. Pa hajde da probamo. Idemo! A možda da uzmeš nešto od delikatesnih napitaka? Ne, neću, hoću kolu, samo običnu. Pa da, među tim neobičnostima najbolje uzeti kolu. Opa Bogdane, šta to radiš? Čekam Nikolu. A Nikol je već ovde. Oho, kupila si, naravno. Kupila sam, da, normalno. A vas dvoje ste nakupovali mnogo. Raspakujemo se, a u pozadini je more. Brate, svašta ste nakupovali. Ovo je više Nikol. Kako ona nije primetila da su to Kinezi, ne znam. To je pravi kineski piknik. Dakle, kažite mi šta ste kupili. Zašto ti treba lupa, kaži mi? To je lupa. Imaš ti nešto od pića? Fanta! Bodan je rešio, klasika, istina. Hteo je da kupi kolu, ali iz nekog razloga kupio fantu. Kupio je s ananasom. Tvori, probaj, u ovom izazovu je Bogdan otvorio. Pomiriši. Da li je ukusno? Koliko od 10? 10. 7. A zašto ako je ukusno 7? Dajem vrlo stroge ocene. Veoma je ukusno, to je 10, nije 7, to je 10. Društvo, ako negde nađete fantu s ananasom u svojoj prodavnici, uzmite je, baš je ukusna. Kokosova voda je bela, nije onako kako sam mislila jer je u Kini poluprozirna. Koliko od 10? To nije ona, to nije kokosova voda. Mislim 6 ili 7. Ne miriše ni na šta. Koliko od 10? 2 od 10. Vrlo neukusno. Otvaram ovu čudnu stvar. Kako je meka. Znam šta je to, ti uzmeš to, otvoriš i sisavaš. Pa hajde da probamo. Inače, normalno je 8. 8. Neka tečnost, ljudi, retka je to hemija, odvratno, 4. To je čips od rakova. Ura, ne, to je sa škampima. Nije loše. Koliko od 10? 7. 9. Dobro, prva runda pogodak ili promašaj. Idemo. Pogodak. Ja. Ukusno. Pogodak. 1-1. Imam promašaj. Ajde, promašaj. Bogdan je pobedio. Da. Sledeća je nepoznata stvar. Nadam se da ćemo preživeti. Zdrava, ovo miriše. Da li je sa paprikom? Nije baš ukusno. Nije loše. 7,5. 7,5. Niko,
7. Dalje imamo limunadu. Udarila je tako jako. Pa kako je? Nije loše. Koliko od 10 stavljaš za ovu limunadu? 8,5 mogu staviti. Podsjetio sam se, ova limunada ima ukus citrusa. Stavio sam 10. Nije jasno šta, mislio sam to samo Kinezi vole da spakuju sve. Nije mi se dopalo. Ne možeš praviti smeće. Sljedeća stvar. Miris nije loš, nije za piće. -1 bod. Da li je to tako smešno piće? Niko nije dao ocenu. Dobro, idemo. I tako, posljednja je najteža. Znaš šta? Meni je to... Bogdan je to otkrio. Koliko od 10? To su patike za 100 evra koje je kupio. Bogdan je oborio prstom i polio je nove patike. I tako društvo, 3, 2, 1, 0. Vi ste na kanalu Nikoli i prijatelji. Hvala što ste odgledali ovaj video do kraja, ne zaboravite da ostavite like, a ja idem, on će biti nervozan. Ćao!